Tako je. Ovako. Tako je Mirna. Mirna! Jer, da. Da. Tako, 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 sad ja stavim. Jel imaš jednu? Jedna djevojka. Zadatku ne znam. Pa bom Dane čiste njih je stao drugi je. U sve časa na pločnik pao. Ona je. Ja vas molim da me pod hitno sutra vedete kod lekara. Nije za nju, čovek ko ja da je očima pije. Nije za nju, čovek ko ja, za nju je tip da je psuje i bije. Nije za nju, čovek ko ja da je očima pije.